jeste vi, braćo moje, pa jeste mi dobro. E, halo, slušaj me ovako. Minecraft preživljavanje na samo jednom bloku, sezona 2, epizoda 2 je počela. Zašto? Zato što ste vi to odlučili da bude druga epizoda. E pa, i ako odlučite da bude i treća epizoda, nema nikakvih problema. Što ne, braće, da snimi sa užitkom, što bi se reklo. A vi lajkujte ovaj klip, idemo na ovom klipu brzo. 4 lajka, jel možda što ne moglo, već imamo 4 lajka, tako da, bratine moje, obavezno svi vi koji ste novi, lupite taj subscribe i upalite to zvonce da postanete najjače brate na Balkanu. E sad, šta se dešava? Pod broj 1, ovo ovdje je Fičko. Znači, Fičko, vidio sam komentar da se zove svinja Fičko, tako da on je Fičko i gotovo, razumiješ, nema zezancije. A u posljednju, tačnije prvu epizodu sam odjavio po mraku, otkuda je sad dan, ušao ja čisto reda radi, rekao nek svani kontaž, znači nek svani burazoru, da ne bi slučajno, gdje ću po mraku vam snimat, razumiješ, tako da je sad dosta ljepše. Onda, umeđu vremenu su i drveća ova izrasla, tako da to je isto jedna odlična stvar, a ovdje, kao što vidite, znači lubenci još nema. E sad, da li sam ja vjerovatno, bala, ovdje treba da bude još jedan blok zemlje, ali ne vezi, bože moj, stavit ćemo, čekaj ba, a ne mogu sad to da, u stvari mogu ba da stavim, pa gledaj sad ovu vod ćemo da prebacimo tu zemlju, evo imam još malo, inače da, tu sam sa strane još dodao pokoji blok, čisto da ne pao, halo, nemoj molim te da me smetaš, znači zadavšite, i sad bi ja se iskreno nadam, trebalo ovdje lubenca da nikne, ajmo mi dalje, znači kopamo ovo čudo, nadam se da ću u ovoj epizodi da dođem do kamena. To bi bilo lijepo, jel se slažete sa mnom? Pa normalno da se slažete, braćo moja. Znači, mora biti kamen, pa to ti je. Znači, dok napravim, dok dobijem kamen, logično odmah pravim kameni alate. Opa, evo ga, još jedna krava. Opa, izvin, rođena, ja tebe moram da ubijem. E, izvin, morao sam da te ubijem, već smetaš tu, razumiješ? Znači, smetaš mi u 16. Također, mislio sam, braćo moja, da ću u drugoj epizodi moći da pravim kuću neku. Ali, kako je krenulo, daj Bože, mada možda i napravimo nešto. Pa možda i napravimo što da ne, vidit ćemo, o tom potom što bi se reklo, tako da bit će ovo veoma, veoma zanimljiva epizoda kad vam Šone brat kaže. Pa halo, vi lajkujte video ukoliko slučajno niste i ukoliko slučajno niste ništa komentar sali. Šta je ovo? Dobro je, dvije svinje. Aj malo tamo. E, čuvene svinje, ovce. Alo, rođena, nemoj tu naivci. Evo lubenci, ljudi ba! Pa kad prije izraz? Halo, evo lupa, dok sam dodao onda blok bala, odmah je tu došlo sve na svoje dobro. Ne, vezi, mi nastavljamo dalje. Ukoliko dobijem kamen u ovoj epizodi, pravit ćemo kuću. Ukoliko ne dobijem, bože moj, vidit ćemo šta ćemo da pravimo. Jel to pošteno? Ja mislim da stvarno je pošteno što se mene tiče. Tako da, ajmo polako. I također šta moram da uradim, znači već ću sad krenuti da radim na tome. Pazite sad ovo, gledajte sad ovo. Znači dobro, obratite pažnju šta radimo. Moram ja negdje da smjestim ove sve životinje. Jel tako? Pa jel tako ili nije tako? Pa normalno da jest. E, samo polako. Ovdje ćemo mi njima malo da proširimo. I napravit ćemo im, bukvalno moram ogradu posle ovog da napravim, da ih zagradim sve čisto, da ne smetaju ni on meni, a ni ja njima. E sad kako ću ja njih ugurat sve ovamo, to je pitanje, ali dobro, kontam da mogu, tako što, na primjer, u stvari, ne znam, čekaj, ovako, po ništa mogu ih ovako ugurat, to je to, na tu ću ja taktiku da idem. Onda, sad mi treba, braćo moja, moram da napravim, znači, malo ovih stikova, posle stikova logično ide ograda, i to će da bude to, jel tako, tako je, znači evo ogradi, da li će biti 15 komada dovoljno, ja se iskreno nadam da hoće, a možda i neće, bože moj, samo polako i smireno šonadine, treba mi još malo mi treba, au, kako će ovo da izgleda brutalno, vi svjesni niste, čekaj, ovdje u čestu imamo ovih još, razumiješ, blokova drveta, dobro to pretvorimo, onda stikove već imamo, što je super, malo ćemo ovako. Ja kontam da će ovo biti sasvim dovoljno, onda ćemo ovdje da napravimo jedno dvije kapice, ako me razumijete, super, i ja mislim da je to. E, ajmo sad ovo da završimo, možda sam sad napravio ograde i viška, ali ništa, svi ne skirajte, iskorišće se ovo na najpametniji mogući način, znači kad se bude pravila kuća, ili eventualno kad se bude ovdje ovo proširivalo čudo, znači kao što rekao, za sad na početku sve ću da ih gurnim u ovo jedno govno, a kasnije ćemo da ih proširujemo, razumiješ, da ih odvajamo, što bi se reklo, aj materijte uđi, e, gdje uđi, ma, molim te uđi, evo sad nove muke ljudi. Evo nove muki, neće da uđi. Još mi sam pali da mi ona izađe sad. To rođena. Aj ti sad krabo, ajde polako. Sad ću ti ja otvorit ograd, ti uđi, jel može? Halo, znam da ti moram dvije ove otvorit.
Ajde, malo ti fali, e. Ajde, bravo, ravno. Bravo, to je to. Zatvori da slučajno šta ne izađe. Šta mi je još ostalo? Znači, ostala mi je još jedna krava i dvije ovce. Polako, otvorimo. Šta sad? Otvorimo. Ajde sad uđi. Ma, ova ovca koja da zna gdje treba da dođe. Ajde sad ti, jao, nemoj, molim te, pasti. E, rođena, nemoj da sad padniješ ko bogate, molim. Hop, uđi tu. Ne, izaće nešto, izaće, jel da će izaći? Aha, oće, neć. Uđi, molim te, halo, nemojte se volangurat, zadavit ću vas. E, to, bravo. Bravo, i ajmo sad još ovu ovcu da ubacimo. Kokošku nećemo, znači pišite dole u komentarima ime i za ovu kokošku, ajde. Ajde, bolal se napati, ko budala se napati. Ajde, molim te. Tako si blizu da uđeš. Ajde, ništa ti ne fali, ništa. Ne, iskreno, ljudi, mislio sam da će ovu da bude dosta teže. Hop, marš. Joj, zamalo. Koliko od tebe nećemo ubaciva, znači ona može, ja mislim, da izleti ukoliko bude htjela. Tako da nema nam to logike. A vi ne zaboravite da pišete ime dole u komentarima za ovu kokošku. Jel to pošteno? Ja mislim da stvarno jest. E, sad možemo da nastavimo dalje sa kopanjem. Vidi, ovo još jedna ovca. Nećeš mi ti rođena biti tu sigurno. Dobro, volio bi da dobijem. Čekaj, bola. Čekaj, jel ja imam možda seeds? Nema. Mislio sam da imam običan seeds, ali nemam, pošto rekao da zasadim da odmah tu vid, da možemo da razmnožajemo ove ovdje zajebancije i krave i ovce, tako da automatski kasnije mogao da ubijem koju ovcu i da dobijem još pokoju vunu i to bi automatski značilo da krevet mogu da napravim, ali izgleda da od kreveta nema ništa, barem ne još uvijek. Ajmo da napravimo novu lopatu, pošto lopata puca da valja. Ajde, molim te, šta je ovo, čovječe, ovako se odužilo burazeru? Znači, jel moguće da je ovoliko teško da se dođe do samo jednog kamena, pitam sad vas ja. Alo, vidi još jedna kokuška, bravo, pomjer se tamo, to rođena. Ajmo dalje, znači ima sad samo da kopam do kamena ne dođem. Jao, konačno, bratine moje, da sam prešao i ovaj drugi level. Evo ga, bedrock, ovdje mi sad odbrojava sekunde. Malo prije sam dobio, ljudi, ovaj grass block, pogledajte ovo. Znači, grass block sam dobio u chestu, tako da to je isto dobra stvar. Znači, ne znam šta vam rekao. Aj, molim te, sad zamisli, nisam ne bude kamena, pa ja bi se tačno zadavio. Znači, evo ga, aleluja, ajmo tići, pa to Rocky, to legendo kralju. Sad mogu da napravim, bratine moje, sebi drveni pikeks i posle drvenog pikeksa, znači, vidiš ti, ja sam počeo i da mucam od svega ovog, znači, posle drvenog pikeksa ide i kameni alat i to će da bude picika, to, jel tako? Tako je, vidi kamena, vidi cobblestone-a samo šta je, da vidimo, a jao, koliko ovo samo znači, vjerujte mi, dok ne zaigrate ovako nešto, znači ovakav neki svijet, nemate pojma koliko vam je zapravo kamen potreban u svemu ovome. I evo ga, prva ruda, ugalj, što je dobro. Čekaj, polako, sad ćemo već da napravimo, znači, kamene alate, pravimo kamenu sekiru. Bravo, pravimo kamenu lopatu. Da li mi još šta treba? Ja kontam da mi za početak više ništa ne treba. A ove stvari ćemo da ostavimo ovdje u čest. Znači, nek tu stoji, pa ćemo kasnije da se i proširujemo. Znači, da se proširujemo, da valja, što bi se reklo. Evo ga, ugalj, evo ga, još jedan ugalj, bravo, sad ću već možda napravim i pesnicu. A da li imam šta da pečem? E, pa to iskreno ne znam. A imamo ovo meso, ja mene budali, pa ja tačno nisam normalan. Evo ga, i iron, pa i iron moramo peći. Op. Grevel, znači moramo polako, ne može, jako si Ivonja navalio da mi je, brate moj, iskopat što više blokova odjednom. E pa ne možeš one, samo polako. Inače, ljudi moji, znači evo već druga epizoda. Pa nije istina, pa gdje si ti kravo, mushroom krava, jel se tako ona zove? Ajde ovamo, nemoj sada, molim te, padniješ. Znaš koliko ti meni možda značiš, pogotovo sad, znači, halo, ljudi, od nje stupice one, možeš praviti šta hoće. Halo, reć da slušaj, još mi... Nemoj, molim te, gdje ćeš tamo, budalo jedna. Neka, slušaj, neće tebe ubacivati ovam, ništa s ti ne skiraj. A, bratine moje, pogledajte vi šta sam ja dobio. Inače, nešto sam krenuo da kažem, ja što se tiče ovih hangar barova, znači, ljudi, nikako ne gladnim u ovom svijetu, ne znam šta se dešava, a sve vrijeme mi je, evo, opet pokazujem difficulty normal, molim, i ja hoću kad ne pade. O, jesam budala, šone, ma totalno me ova krava zmunila, da molim te, aj tamo, znači, jel moguće da stoliko, aj malo tvali, bravo.
Bravo, rođena, e, nemoj molim, pa neće, ljudi moji. Čekaj. Nemoj, neće ja vraćati sama, znaš ti put, neka, neće više dirat, nema teoretske šanse. Ljudi, od nje one supce možemo da pravimo, znači, znate one dobre supe, bratine moje, od tih supa se ne gladni nikako, međutim, kako je krenulo i sudeć po svemu, ja u ovom svijetu neću gladni tek, razumijem. Ovo nisu istine, pa evo je, još jedna je tu, pa još jedna krava je tu, ljudi moj, pa ne trebam već dvije. Šta će mi dvije, u stvari ostavit ću, bolamo, ostan ti tu i ništa se ne skira, ajmo dalje, daj mi nešto dobro, molim te, daj, halo, evo ga, prvi čest, ja mislim da je ovo. I dobio sam kožu i dobio sam spruce sapling, šta sad da radim sa njim, gdje njeg da posadim, njeg ću posad. Čekaj, definitivno ja moram uzeti i proširiti ovo svoje ostrvo. E sad, ne znam gdje još kuću da pravim, vjerovatno ću negdje tu u kuću sa strane, a ovo bi mogao da se proširujem u ovom pravcu, jer što da ne, sam polako i oslobođeno, što bi se reklo, i ne bilo loše da napravim pokoji torč, jer zašto sad pitate se vi, zato što bi se mogao svakog sekunda da spunuje neki kriper, ili tako nešto, vidi ovo materije što sam ja uradio. Joj, mene budali, to ti je kad ne praviš torčeve, ajmo mi ovo sve fino osvijeti, da slučajno tu ne bude nekih problema, jel tako, tako je, ej, halo, jel tako koko? Tako je, super, ajmo mi se nastaviti vamo proširivati, ljudi moji, znači samo polako, možda mi kuća bude i ovamo, ko će ga znat, znači moram definitivno u skorije vrijeme da napravim neki bunker, jer kao što vidite, znači sad što je veće ostrovo, to su mi veći problemi, ljudi moji. E, ovaj čest uništavamo, samo polako, znači uništavamo ovaj čest, ajde. E, i da vidimo da li još možda nešto novo možemo da dobijemo odavde, kad bi mogli dobiti, to bilo odlično. Jer dobio sam kamen, dobio sam ugalj, dobio sam iron, dobio sam ovi krave, evo vi, krave glibare, ja ću da ih zovem krave glibare, zašto pojma nemam, pa zato što su ozbiljni. Aj, ljudi, oj, braću, help, ne, ubit će me. Ubiće me, halo, nemoj, molim te, aj, nemoj, Rocky, sam sekunda, bravo, ne, ovo nisam očekivo, znači ovaj napad nisam očekivo, ni utri život, ne, ubiće me, gotov sam, ende, nima od mene hljeba, jel de, oj, dobro, dođi, ajde, ubri budalo, ovome sam vam pričao. Znači ovom se ne sviđa nikako. Napali su mi ljudi moji ostrvo. Znači ne valja nikako, ljudi. Braćo, mene već je strah i ovo kopat više. Da vam ja budem iskren. Da nisam imao ovih jabuka u sebe. Znači ja poginu dva. Poginom dva, bratine moje, slušajte me ovako, to je to što se tiče ove druge epizode, uradili smo dosta korisnih stvari, ja više ne igram, znači ako želite treću epizodu, normalno mislim, ne igram više za danas, kontaš, ali ako želite treću epizodu, logično nastavit ćemo i igrat ćemo, tako da, to je to, aj zdravo braćo, poj!